Dao sam joj 4300 evra da bi se drogirala, isplivala šok prepiska Asmina i Aneline majke, pale teške optužbe. Nastavlja se rat dve porodice. Otkada je Aneli Ahmić zakoračila u svet realitija, javnost je bila svedok brojnih kontroverzi vezanih za njen odnos sa bivšim partnerom, Asminom Durđićem. Nakon privremenog smirivanja situacije, nova prepiska koja je procurila u javnost ponovo je podgrijala interesovanje medija i javnosti. Asmin Durđić optužio je Aneli da je koristila 1000 evra koje joj je dao kako bi kupovala narkotike, tvrdeći čak da je 3 puta bila klinički mrtva zbog uzimanja nedozvoljenih supstanci. Ova teška optužba izazvala je burne reakcije, posebno kada je prepiska između Aneline majke Jasmine Ahmić i Jasmina dospela u javnost preko domaćeg medija. Anelin bivši partner nije birao reči, optužujući je da je ostavljala svoju porodicu gladnu i odlazila sa drugim muškarcem na nekoliko dana, ostavljajući majku da se brine o njima. Jasmina je oštro uzvratila, obećavajući da će Aneli odmah podneti tužbu, istovremeno izražavajući šok zbog Asminovih tvrdnji. Ja sam njoj prošli mjesec dao 4300 evra, da bi se drogirala. Ostavila si ih same, gladne, otišla sa njim 3 dana, taj slikar što te crtao. Aneli je morala ići da prosi kifle u pekari, poručivao je Asmin. Sram te bilo. Ona će tužiti odmah, bolje ne pravi probleme, poručivala je Jasmina. Meni nije samo jasno da ti kao majka to podržavaš i kažeš da je normalno, a 3 puta ti je bila klinički mrtva u Sarajevu zbog droge, navodio je on. Srami se, ajde ne piši mi, bi pisala je Jasmina, sudeći po porukama.